studio, Lunaki, a Luna, ja se jedna vraćam, strana, znaš, Luna, druga strana Kiva. Ono vređanje, ono, znaš, uf. Da, meni ja sam, ua. Teško je, to ne razumeš. Čak kad sam iz auta mene, ako mislim, gurale su me neke devojčice. Ne, ja, jako je teško, to ne kapiraju, teško je u pičku, baš je teško. Treba čovjek da se, odmah kad izađeš, brate, peglaš negdje, dve nedelje da smiriš. Ma sad kad iđem će biti druga priča, neće biti više toga u ovoj. Sad to sam i došla. Izađeš i odmah negdje na more. Odmah. Iskreno, znaš kim bi vojala da idem? Sa njim. Kurina ti se, taj čovjek, meni toliko budi pozitivno na njara. Što da ne? Znači, on me tako odmara me, mozak mi odmara. Sa njim, i to ću da uradim, vidjet ćeš, samo da nađe neku devojku.